І позика своїми люди! Ому я є ще один відео на моєму каналу! А данас Каоювек, на жалост Увек, іграцімо ігру, кості зови Бравл Старс, кое променіла цей геймінг світ! Йо, бічіз! Ей, бо ушли смо у перві гейм! Као што видите, я играм са Пенијем, зато што Пенни, я волим Пенни. Пенни је добра, Пенни је... E tako. Sad će me ubiti ova Pam, ali neće zato što je glupava. I ovo je jedan drugačiji video od Uvek videa, tako da... da, video je super. Epa, ubili su me, tako da vi ste krivi za sve, tako da morate ostaviti jedan like. Znaku podrške, evo kao što vidite ja sam izgubio 2, tako da na ovom videu želim da bude 2 lajka, jer vam jasno, jasno vam je bre! Tako da da. Ovaj video je baš dobar i mislim da će imati preko 2 milijarde pregleda. Sad ovaj Frank želi da timuje sa mnom, to jest glup je, ali ja neću da timujem sa njim zato što ja nisam glup. Tako da, jeste me razumeli? Pa morate da me razumete. I ubio me Leon, sad sam 10. I verovatno gubim 6, tako da... 6! Ja gubim 6! Tako da, vi morate sada... Ja želim 8 lajkova! Da li ste čuli? 8! Evo, pozdrav za Acu, ja se zovem Aca, ja sam Aleksandar Smeško, a on je Aca Danger. Dobro. Pro killer, pa baš si pro, a killer si, dobro. Niki i Laki, u vas je dvojca, imate krova, super. Pola za jednog, pola za drug. U, ovaj Anonymous 11. U, ovaj je jedan, on ima Leona samo za sebe. Ovaj neki Vanja i mrzi me sad sve ovo da čitam. Baka prase, dobro. Igraćemo sad sa nekim bravlerima, igraću. Ma, spao sam se, ali primu mali, dobro, igrat ću i dalje sa njim, jer vam jasno, bre! Jer vam jasno, bre! Dobro, tako da sad ćemo ovo raditi, zato što je super. Toliko mi je mali range da mi je range veliki. Svatate foru, toliko mi je mali da mi je veliki range. Da. Ja baš volim fore. Sad mogla ova šniter piper da me ubije, ali nije me ubila, što je super, ali će me zato neko drugi ubiti. A možda i neće, a možda i hoće. E pa ljudi, ja sam 10. Tako da, dobro, da. Meni je dosadilo više da gubim ove trofeje, tako da vidimo se u sljedećem videu. Rekao sam da želim sve one lajkove i komentarišite video. I aj, ćao!